Gde ćete to? Mašo, gde ćeš? Čekaj, čekaj, Mašo. Čekaj, Mašo. A, sad ću te ja. Sad ću te ja, Mašo. A, čekaj, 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 čekaj. Ma ne bojš. Ma ne bojš. Ti imaš nalu? Ti imaš nalu? Ne bojš da vi mama šnalu? Jel imaš ti to šanu? Šta ti je to u kosi? Mašo! Mašo! Vadi to iz usta! Vadi to iz usta! Aha, evo je šnala. Gde ti je šnala? Gde ti je šnala? Ajde, Mašo, evo ti šnala. Evo ti šnala. Šta ti je to? Kaži šnala. Šnala. Ne! Sad ćete vi, sad ću vas ja, sad ću vas ja. Mašo! Ne bojša. Ma čekaj ti. Mašo! Ne! Ne! Ej bre! Ne!